Danas su nam u poseti mališani iz predškolske ustanove Čikajlo Zmaj. To je grupa dece koja je učestvovala na kreativnom konkursu za Svetski dan zaštite životne sredine. I mi smo, pored nagrade koju smo tada dodelili, mališanima obećali i paketiće za novu godinu i upravo ste bili svedoci da je Deda Mraz podelio paketiće. Mališani su za kreativni rad imali zadatak da naprave životnicu od reciklabilnih materijala i oni su napravili magarence tako da će one od tada, odnosno od 5. juna 2019. godine, predstavljati zaštitni znak regionalne deponije. Ono što želim da najavim jeste da je u 2020. godini regionalna deponija Pirot će podržati Svetski dan zaštite životne sredine, da će takođe biti raspisan konkurs za literalne i kreativne radove.